Tvoje sunce nose sad na zastavama. Ti živiš u besnom ponosu sinova. Tvoje svetlo nebo poneli smo s nama. I zore da zrače na putima snova. Još si uz nas, sveta majko koju muče. Sve su tvoje munje u mačeva sevu. Sve u našoj krvi tvoje reke huče. Svi vetri u našem osvetničkom gnevu. Mi smo tvoje biće i tvoja sudbina. Udarac tvog srca u svemiru, večna. Tvoj je udes pisan na čelu tvoga sina, na mač njegov, reč ti strašna, neisrečna. Mlekom svoje dojke nas i otrovala u bolu i slavi da budemo prvi, jer su dva blizanca što si na svet dala, mučenik i heroj, kap suze i krvi. Ti si znak na nebu i svetlost u noći, kolevko i grobe u odeći sunca. Ti si gorki zavet stradanja i moći, jedini put koji vodi do vrhunca. Mi smo tvoje trube pobede i vali tvog ognjenog mora i sunčanih reka. Mi smo dobra majko, oni što su dali svagda kaplju krvi za kap tvoga mleka.